Obeležavanje Dečije nedelje bio je povod da aktivisti Dečijeg saveza opštine Raška posete mališane iz Trnavske škole i da im uruče prigodne poklone. Predstavnici ovog udruženja u okviru brojnih aktivnosti koje sprovode veoma vode računa i o đacima u najudaljenijim školama naše opštine. Na početku obeležavanja Dečije nedelje ne samo vama, nego i svoj deci želim puno zdravlja, dečijih radosti, da budete dobri đaci, a sigurno pored učiteljice Mire i da hoćete. I ja želim ovom prilikom da se zahvalim učiteljici, zato što je ona vašoj učiteljici, zato što je ona uvijek prisutna na našim manifestacijama, naravno sa vama, i to vam je prilika da se družite sa drugom decom i sa vašim vršnjacima iz drugih škola. Jako je bitno da se lijepo družite, što više da se družite, što više zajedničkih igara, da budete dobri đaci, da budete humani, da praštate jedni drugima i da budete u životu tolerantni. I pre svega dobri ljudi. Ali jednog dana sigurno morate da odete i na dalje školovanje iz ove škole. I to treba da stičete nova znanja, ali je jako bitno da sutra kad odrastete nikada ne zaboravite vaše korene, vašu Trnavu i vaše bližnje. A sigurno će učiteljicu da pamtite za ceo život. Njihovi stariji drugari iz Raške potrudili su se danas da im ulepšaju ovaj dan. Povodom obeležavanja Dečije nedelje, mi iz Dečijeg saveza obilazimo svake godine škole na terenu. Danas smo došli kod vas u Trnavu da se upoznamo, da se družimo i da vam se zahvalimo na saradnji, jer vaša škola aktivno učestvuje u svim našim aktivnostima. U nedelji pred nama će se govoriti o dečijim pravima. A mi kao organizacija koja radi sa decom svih uzrasti i kategorija tokom godine kroz ove naše aktivnosti pre svega promovišemo i poštujemo dečije prava. Vama će o tome mnogo više i bolje ispričati vaša učiteljica. Pozivamo vas da i dalje učestvujete u našim aktivnostima, a mi ćemo vas sigurno nagraditi i ispoštovati. Želimo vam puno zdravlja i radosti. Kako se zoveš? Dalibor. A u koji razred ideš, Dalibor? U drugi. Šta najviše voliš u školi? Koji predmet? Da se igram. A šta najviše voliš da učiš? Matematiku, srpski, engleski. Šta to sad učiš? Šta to pišeš sad? Šta je to? Matematika. Kako se zoveš? Coka. A reci mi, šta si ti to lepo dobila danas? Olovku, smoki, ne znam šta. Šta ti to lepo crtaš? Kojske, klukove, pravogranike, ne znam. Za razliku od godina kada je ovu školu pohađalo 50-oro pa čak i više đaka, danas spletom okolnosti modernog načina življenja i sve većih migracija stanovništva, učiteljica Mirjana Grbović radi sa svega jednim učenikom drugog razreda i dva predškolca. Ne krije se tu što dece nema u većem broju, ali ipak navodi da je u neku ruku srećna zbog činjenice da je škola u Trnavi jedna od retkih seoskih škola gde se nastava još uvek odvija. Se tužna istina da je malo dece. Ova škola je napravljena 1908. godine, znači više od 100 godina postoji. I ovde je nekada bilo vremena kad i dve učionice nisu mogle da prime broj dece koji je ovde išao u školu. Čak su imali i kuće koje su iznajmljivali za decu koja su tu dolazila. Ali kako je vreme prolazilo, naravno, ljudi su migrirali, idu za boljim životom, idu u grad, ovde kasno prošao put, kasno su se neke stvari desile i onda su ljudi jednostavno otišli, nema mladih ljudi. Tako da evo danas koliko nas je, veoma malo, ali eto, trudimo se da uradimo najbolje što možemo, da im pružim ono najbolje što mogu, kao i u ovaj centralnoj školi. Htela bih da se zahvalim Dečijem savezu sa kojim sarađujem nekoliko godina unazad. Znači, oni su zaista divni, ovo je već druga ili treća poseta. Deca se tome jako raduju, jer njihov život ovde je, da kažem, malo skučeni i socijalno siromašan, oni nemaju nekih događaja prevelikih, ali znači ovo za njih je veoma, veoma važno i za mene i za njih, tako da i učestvujem na svim konkursima koje se dešavaju u Dečijem savezu, posećujemo ih dole, družimo se sa njima i zaista je fino što se ovo dešava i što postoje kao organizacija. U potrazi za boljim životom ljudi napuštaju svoja rodna mesta, ostavljaju za sobom sela u kojima, sem po neke sede glave, nema više nikoga.
Takva je slika današnjeg užurbanog modernog života koji mnogi od nas žele da olakšaju odlazeći iz seoskih krajeva u urbane sredine. Ipak ovi mališani i njihovi roditelji koji su iz sebi znanih razloga odlučili da ostanu, ulivaju nadu da će se jednog dana ponovo čuti glasni dečiji žagor u selima iz kojih smo svi na ovaj ili onaj način ponikli.